ovoga jutra u lovu u Ravnom selu. Danas nešto malo drugačije u sastavu. Tu je naš drugar Ivan Pavlović. Red je bio da dođe i kod nas da lovi. Tako da nadamo se uspehu. Tito Munić je standardno koristit će Foxa u 306. Kidanje prazno, čisto da vidiš. Nisam lovio s ovom puškom. Dobro. Stomak, popravi. Ne, opuca da ne treba. Bravo. To noga tamo se pati. Ljudi, nisam 3 mjeseca pucao, znate. Dobre. I... Dobre, majte. To je legenda. Jako zanimljivo. Da smo lisa. Da smo lisa, ovaj ne bi izašao. Ajde, svoj čekaj tamo da završi.
Kaka je za starost? 3-4 godine. Ali što je spojio tu dugo? 3 godine, ne. Ali telesno je jako slab. Slabi telesno, Savje. Kao da ima neku povredu od ranije. Savje nikako. Peterac. Ja ovo neću izostaviti, čisto da znaš. Nemo što da izostaviš. Majstore, čestitamo. Nemo vesu. Hvala lijepo. Ajde, to okitimo. Ajde, ovdje imaj. Spremni, zadovoljni. Prezadovoljni. Imali smo akciju. Ali tačno da nam nije bilo lisice, ti ne bi išao ovamo. Ja bi nazad, ona bi izašla. Ti bi bilo tačno iza lezija, ne može prošao. Lisica ga je zezla. Sunce bit će lepa trava. Ja sam mislio sam došao. Ovac, strelac. Ovdje, no, samo ti, bata, jedi, ja ću kupiti. Ja ću kupiti. Ja sam Vojvodina, vidjeti to. Odlomi onda ti. Se malo zasladim, što se kaže. Zapušim ruke. E, danas je poštio. Kažu, dođite u Vojvodinu da vidite kakav kulen imam. Ali nosi banane. Ali ne na veliki petak. Tako da, ne znam. Ne ugostim, duže pola dana. 15 do 7. Imaćemo vremena i da odspavamo, čovječe. Ajde ti malo. Posle banane najbolje ide. Banane Dunja, novi miks.